Zdravo i dobrodošli na naš kanal. Danas ćemo vam spremati jednu pitu bez kora koja se zove smuti i prospi u tepsiju. Uživajte! Za početak ćemo prvo iseći namirnice ove koje nam trebaju da posle ne gubimo vreme. Ja ovdje imam salamu pileću, najobičniju, znači vi možete da stavite šta volite. Ja ću staviti pileći parizer. Njega ćemo iseći na male kockice. Sad ćemo da odložimo salamicu na stranu, pa ćemo da isečemo krastavčiće i to je sve od namirnica koje treba seći. Ovo drugo se sve muti. Sad ćemo krastavčiće da isečemo, kao što sam već rekla. I sad ćemo da smućkamo. Idu jaja. Njih ćemo samo malčice posoliti, pošto ćemo staviti feta sir koji je, znate već i sami, dosta slan. I ovaj parizer je malo slan, tako da nećemo mnogo. Čisto ono da baš ne bude bezukusno. Sad ćemo da sipamo jogurt. Čaša ulja, čaša feta sira i čaša krem sira. To sve lepo smućkamo. Sad ćemo da dodamo krastavčiće. Salamicu. I lagano ćemo dodavati brašno i prašak za pecivo. Postepeno ćemo, nećemo mnogo. U slučaju da vam bude pregusto, kao što ja mislim da će ovdje biti slučaj, dodat ćemo malo kisele vode. Ipak nisam dodavala kiselu vodu, nije tako strašno, gusto. I na kraju ću dodati pa jednu šaku i po spanača mladog bebi, koji je, kao što vidite, opran. I to bi bilo to. Nakon toga ćemo lepo da podmažemo pleh, prebacimo i ispečemo na 220 stepeni pa jedno pola sata. Evo ga, sad ćemo da podmažemo pleh. Znate to već kako ide, malo ulja, putera, masti, šta imate već u kući, šta volite. I sipamo brašno koje onako rastresemo po plehu.
sad ćemo ovo sve da lepo prospemo u tepsiju. Za kraj ćemo posuti susam odozgo i onda ide u rernu. To bi bilo to. Ide u rernu na 220 stepeni, pa dok se ne ispeče. I evo, naša prosuta pita, rasuta, izlivena, kako god hoćete, je gotova. Izgleda fenomenalno, samo malo da se prohladi pa ću da je sečem, da probamo na što to liči. Nadam se da vam se recept dopao, da ćete praviti i da ćete nam javiti utiske. Uživajte, ćao!